Dobro večer. Glasno i jasno ćemo večeras pričati o neobičnoj knjizi i sa isto tako neobičnim gostom koji je lekar, ali piše duhovnu poeziju. Doktor Andrija Miricki je večeras sa nama. Dobro večer, hvala vam što ste izdvojili vreme za nas. Hvala i vama na pozivu. Dobro večer vama i vašim gledalcima. I kao što sam rekla, neobično je, nesvakidašnje da neko ko je završio medicinu posvetio se veri, pravoslavlju u potpunosti, a onda je napisao pesme o žitijima naših svetih. Koliko ih ima u vašoj knjizi, posle ćemo i pokazati knjigu, za svaki dan u godini, a ima i za taj jedan dan više pesama. Jeste. Pa da idemo od početka. Da, dobro, ja bih rekao, iako sam na izgled neobičan, ipak sam običan jedan. Čovek ima pesama u knjizi više nego što ima dana u godini, ako ste to mislili. 430 je pesama, ali ono što je možda samo da budem konkretniji, tu su pesme posvećene svetiteljima uopšte pravoslavne crkve, ne samo Srbima, nego uopšte pravoslavne crkve, od postojanja crkve do današnjeg dana. Dakle, tu ćete vidjeti razne i Grke, i Bugare, i Rumune. Znači, prosto, šta naša crkva u danu slavi nekog svetitelja, bar jedan je opisan u toku dana. E sad, ja nisam izdržao, pa ako mi se svidi žiti još nekog, pa sam više negde, recimo imate u nekom danu dvoje, troje opisanih, negde čak ima i 4, tako da knjiga ima, evo da budem precizan, 430 svetitelja. Vi možete vašu knjigu da stavite da vide ljudi. Skoro ste, evo ovo je 3. izdanje. Jeste. Evo, dobro, doći ćemo i do nagrada i do svega, ali da krenemo od početka, pošto ste studirali medicinu, bavite se na neki način ipak medicinom, međutim, šta vas je povuklo da toliko istražujete svetitelje pravoslavne? Najprije da kažem da ja nisam ušao u temu poezije i pravoslavlje isto vreme kad je sa verom. Dakle, moje interesovanje za veru, znači mene kao verujućeg čoveka, je to praktično najranijeg detinjstva povuklo, zato što sam imao babu, očevu majku, koja je živjela sa nama, koja je bila jako verujuća žena. Tako da ja, gledajući nju i kako se ona moli Oče naš i Bogorodica Djevo od samog detinjstva, ja sam pored nje to učio, išao u crkvu. Odmah ste naučili, tako? Vodila vas je u crkvu. Interesantno je gde su vas i krstili, to sam isto tu pričao. Da, pa u to vreme sam živeo na Sava Mali i moji su bili pri Sabornoj crkvi. Ja sam kao beba, su me nosili da me krste, međutim, toliko je bilo hladno da je tadašnji sveštenik rekao, plašim se za bebu, hajde da vidim s patrijarhom, German je bio tada patrijarh, da li bi dozvolio u patrijaršijskoj kapeli. Znači, to je kapela Svetog Simona Mirotočivog, gde se u suštini mole samo patrijarsi naši. I on je dozvolio. Kršteni ste, dakle, u patrijarši. Jeste. U stvari, ajde da budem precizniji, patrijaršijskoj zgradi. Jer patrijaršija je pećka. Ali dobro, naravno, da, tamo gde obitavaju naši patrijarsi, tako da to je kapela Svetog Simona Mirotočivog, oca Svetog Save. Po njemu nosi... Sad kad ste rekli Sveti Sava, po vama je on najveći svet? Da, to nema nikakve dileme, zato što prosto sve one pojmove vezane za državu, za kulturu, za školu, za medicinu, je on prvi utemeljivač je i ne samo to, on je kao diplomata čak izdejstvao tu autokefalnost naše crkve, znači neku vrstu nezavisnosti u odnosu na istočnu crkvu. Znate u kom smislu? On kad je dobio autokefalnost za našu crkvu, patrijarh tadašnji vizantijski mislio da je to završeno, ali onda je Sveti Sava njega tražio, ali ne samo to, nego da mi biramo naše vladike, a ne vi. Oni su se malo uplašili da nemaju oni više uticaja, međutim to su čak dozvolili. Dakle, zaista
ono što bismo danas trebali mi da predstavljamo, zasluga je Svetog Save, ali nije to baš tako. A vi mislite da je on je najveći Srbin, tako? Da. Svih vremena, a učestvovali ste i u osnivanju društva Sveti Sava. To je kratko trajalo zato što je to bilo vreme ipak i dalje titoizma. To je bila 1990. godina i divna dva sveštenika iz moje tadašnje crkve Voždovačke, car Konstantin, carica Jelena, su napravili neko druženje, više verske razgovore koji se subotom uveče odvijali i imali smo stvarno društvo zato što nije tada bilo 1990. retko ko je pričao o tim temama. I znači, praktično smo mi bili jedini, možda samo u Aleksandra Nevskog, na primjer, još jedno društvo koje se skupilo i nigde nije bilo praktično, i to je bilo onako skriveno od očiju javnosti šta je to pravoslavlje, šta je to Bog, šta je Hristos i mi smo se svi tu nadahnjivali. I to su bili neki već naši početci. Tako da nije to trajalo društvo kao društvo, ali jeste ta grupa ljudi ostala verujuća do dana današnjeg. Za vas je vera uvek bila stožer srpske borbe. Možete da nam objasnite na koji način? Da, naravno. Pa zato što od pada Srpskog carstva pod u tursko ropstvo, mi smo praktično bili izgubljeni u smislu niti vlasti srpske, niti školstva, niti bilo čega. I dokazano je da je crkva i njeni velikodostojnici su kroz vekove jedini bili simbol naše nacije. Znači, u tom momentu je srpska crkva narod se identifikovao sa njom. I praktično jedini obris našega postojanja su bili naše crkve i manastiri. Znači, vlast nije naša postojala. I jednostavno, ako ne biste prešli u islamsku, ne biste postali jednog dana ono što se zove u našim pesmama potorica, vi ste jedino mogli uhlebljenje da nađete u crkvi. I tako to je trajalo do Karađorđa, praktično. Šta se desilo umeđu vremena? Šta mislite, šta se desilo sa crkvom? Dobro, sve se više vraćamo našoj crkvi. Pa dobro, slava Bogu, puni su hramovi, ali opet statistički gledano, znate, i kad vi nedeljom uđete u neku crkvu i vidite punu crkvu za vreme liturgije, vi opet procentualno ako gledate u odnosu na naselje i broj ljudi koji gravitira toj crkvi, opet je to mala brojka. Razumete? Jeste crkva puna, ali s obzirom koliko ljudi se nalazi okolo, opet je to manji procenat ljudi. Znači, sad ostajemo onako, znate, kad bismo sada neku statistiku radili, vam bi se izjasnili dosta ljudi kao verujući, ali kad biste radili neku podstatistiku, a ko ide redovno u crkve, ko redovno posti, onda biste došli na neke jednocifrene procente. U tom smislu. Rekli da mislite da ateisti ne postoje. Zbog čega? Ja sam tu u jednoj mojoj pesmi napisao, ateist je u stvari teist i treba da bude svestan tog, jer dok god nekoga voli, u njegovom srcu stanuje Bog. Zato što oni, mislim da realno ateisti nisu svesni kada čine dobra dela i kada nešto rade s ljubavlju, čistom, emotivno, bez ikakve matematike. Oni ne znaju da ih tu prati Gospod. Zašto? Pa zato što je definicija Gospoda. Gospod ima nekoliko definicija, ali ljubav s velikim slovom lj je jedna od definicija. Šta god Bog da uradi, on radi za svoje apsolutne ljubavi. Tu nema kalkulacije. I kad se neko misli da je u nekom velikom iskušenju, da mu se nešto desilo, postoji neki razlog koji ja ne znam, koji vi ne znate, ali Bog zna. Ali kada kažu, eto, Bog ne postoji, nešto desilo mi se nešto strašno, zašto se to desilo? Ali to je bilo iskušenje. Sveti oci smatraju da Bog ne stavlja nas na iskušenje veće nego što mi možemo da ga podnesemo. I to je interesantno. Znači, neće vas, što bi rekli, ubiti u pojam. On će vam neko iskušenje dati. Koliko, sad kad bi merili, ne znam. To je do njega. Ja to ne mogu da tumačim. Ali definitivno mi možemo da se izborimo nekako s tim iskušenjem. Jer on to zna da možemo. Inače, ne bi nam davao. Kad je Sodomu Gomoru uništio, on je tražio od Lota da nađe toliko i toliko broja vernih. Nije mogao da nađe, pa je Gospod mu je smanjivao. Na kraju je rekao Gospod da nijednog ne mogu da nađe, sem njega, Lot. I on je spalio Sodomu Gomoru. Znači, prosto,
Gospod ništa ne radi kod vas i kod bilo koga na silu. Zašto? Zato što od prapostojanja našeg, od prvog čoveka koji je od Adama i Eve, je Gospod dao nama slobodu izbora. Zato stvari od nas zavise. Hoćete verujete, nećete verujete. Jel možete da shvatite da je nešto iskušenje ili ne možemo da shvatimo? Ali definitivno razlikuju se iskušenja kod ljudi i niko ne zna zašto je neko dobio veće, neko manje. Ali ono što oci kažu, da Gospod ne daje veće nego što bi neko teret trebao da podnese iskušenje. A šta je biti hrišćanin po vama? Hrišćanin... Vratit ćemo se na one definicije koje ste rekli da... Ali hrišćanin prvo, od dolaska Hrista, hrišćanin mora da bude kršten čovek. To je jako bitno. Znači, do Hrista čovek je bio pravedan ili ne, moralan samo ili ne, ali krštenjem Duhom Svetim i vodom je osnova hrišćanstva. I čovek da bi imao večni život, ko veruje u večnu dušu, on mora da se krsti. To je broj 1. Postoje 7 svetih tajni, naravno, ali te tajne ne postoje kao tajne zašto su se one desile, nego da bi ih mi ispoljavali tokom života. Dakle, malo pre sam rekao, kad idemo u crkvu, postoji vreme kad se čovjek posti, postoji vreme kad se čovjek moli, postoji vreme kad se ispoveda, kad se ispovedi da se pričesti. Sve su to tajne, ali sve je to liturgijski život koji nas prati ceo život. Sad je vreme vaskršnjeg posta, sad su nam molitve treba da su jače, sad je post koji treba da nam to iznese. To je jedna strana priče. Druga strana priče su dobra dela. Dakle, vi imate veliki broj ljudi koji, recimo, kaže za sebe da nije verujući ili neko nije kršten. Ali vi kažete, znam ga, dobar je čovjek. Jeste. Znam ga, čini dobra dela. Čini. Ali taj čovjek nema svesti dalje o tome da je tu Bog kod njega kad on to radi. I da je on na sjajnom putu da primi Hrista. I da onda ima punoću svoje ličnosti. I da kažem, pa ti si hrišćanin 100%. On je hrišćanin kad to radi. Ali definitivno da bi imao jednostavno kompaktnost, celinu kao ličnost, da ne bude grbav, da misli samo je to dovoljno, nego da se prosto ispravi pred Bogom i pred ljudima, to je hrišćanin. Zato dve zapovesti trebamo da se trudimo da poštujemo ceo život, a to je suština hrišćanstva i u stvari to je odgovor na vaše pitanje. To su dve molitve. Jedna je vertikalna molitva Bogu, dakle, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem, svojim snagom, svojim dušom, svojim umom svojim. To je jedna vertikala naša i Gospoda. I horizontala, ljubi bližnjeg svoga kao samog sebe. Nema tu radim ovo, ne radim ovo. Radim ovo, manje radim ovo. I šta smo dobili ako radimo obe stvari? Krst. To je krst. Dakle, to je hrišćan. Imati konstantnu... Kako vas ljudi razumeju kada govorite? Pa dobro, nisam ja jedini koji to govorim, naravno. Pa da vam kažem, ja sam isto grešan čovjek. Znači, ja pravim svaki dan neke probleme i sebi i drugima, ali se trudim da se kajem. Smo svi mi grešni? Svi. Sem Hrista. To je razlika između Boga i čoveka. Što čovek je svaki grešan, rečju, delom, mislima, a Hristos je jedan, i to mogu da objasnim, ali nije važno sada, jedan od 3 lica nerazdvojne Svete Trojice, u to verujemo, da Bog se pojavljuje kroz 3 lica, ali Hristos kad je ovaploćen bio, kad je bio na zemlji, kad je bio gladan morao da jede kao vi i ja, kad je bio žedan morao da pije vode kao vi i ja. Ali šta je razlika među njega i svih nas? Što nije imao greha. Sin Božji, Bogočovek, nema greha. I to je suštinska razlika između nas i Gospoda. Nepremostiva, jedna večna razlika. Ali nema veze, nije važno to. Nije važno i ako sam ja danas grešio. A važno je da se kajem i da sam svestan toga. Neće vas Bog zato što ste nešto radili. Adam, kad je zgrešio, nije Bog bio na njega ljut zato što je grešio, nego što se sakrio i nije pokajao. Dobro, kad se ljudi pokaju, da li misle da će im biti oprošteno?
Treba da misli. Treba da misli. Da. Pa, zašto treba da misli? Pa šta sam rekao u definiciji Boga? Ako je nešto apsolutna ljubav, pa ko će da vas razume ako neće Bog? Nema veze. Znači, vaše je da samo budete svesni toga, se pokajete i da se trudite da činite dobra dela. I prema ljudima i prema Bogu. Nema, sad, znaš, pre 10 godina sam nešto radio, pa šta? Pa puna istorija sveta i svetitelja je istorija pokajnika. Pa znate kakvi su to bili tipovi? Ili neke žene? Ali su u nekom momentu života se prizvali i postali sveti. Znate ko je prvi zvaničan u istoriji bio u Carstvu nebeskom, pored Hrista? Onaj razbojnik na krstu pored njega. Bila su dva. Jedan se nije pokao, jedan ga i vređao, ali jedan je, kaže, verujem da si ti sin Božji. Znate što mu rekao Hristos? Do kraja dana bit ćeš u Carstvu nebeskom. Sad će neko kaže, kako razbojnik? Pa pokajao se. Poverao u njega kad niko. Hristos, sad se približava se Veliki petak. Na Veliki petak, pred raspeće, svi su ga se odrekli. Uključujući učenike njega, uključujući Svetog Petra. A znate ko je ostao veren? Njemu. Žene. Majka Božja Bogorodica, Marija Magdalena, Marta, Salomina, takozvane mironosice. Znate onu našu predivnu, najlepšu fresku Belog anđela? Da. Sveti arhangel Gavrilo sedi na kamenu i kaže, nije ovde, on je vaskrsao, a dole mironosice gledaju i veruju. Razumete? Znači, nije bitno šta ste uradili. Bitno je da ste svesni toga, da ste se pokajali i naravno da ćete verovati da će Bog vam oprostiti. Tako je, da ćete biti na Božjoj strani. Interesantno je da ste rekli da su svi najveći naučnici na svetu bili verujući. Kako povezujete veru i nauku? To je dobro pitanje. Zato što oni, bez obzira kad su živeli, kad je živeo Newton, kad je živeo Tesla, kad je živeo Einstein, nebitno, ali su oni znali da to što su postigli i dostigli, da to u stvari duguju Božjom blagodati da su to uradili. Jer da nisu mislili tako, oni bi mislili za sebe da su bogovi. Oni bi mislili da su čoveko bogovi. Ali su oni verovatno mislili, ja sam pokazao ovo. Da li je teorija relativiteta, da li je prvi, drugi zakon Newtonov. Ali ja nisam objasnio ni pola onoga šta je iza toga. Jer ni ne mogu. Ima nešto mnogo veće od nas. Znači, jako je bitno da vam kažem, sad nauka, znate koji je prvi greh čoveku? Koji? Gordost. Ako vi mislite da ste to uradili samo zahvaljujući sebi i da ste vi najvažniji na svetu, onda vi postajete čoveko Bog. Mislim, po znacima navoda. A ako vi to uradite i kažete hvala Gospodu na dopuštenju, znate koja je to razlika? Suštinska. Inače, mi imamo dosta kroz istoriju svetitelja lekara. Znamo svi Kozma Damjan, ajde, dosta ljudi slave. Imate Svetog Pantelejmona, lekara, 9. avgust. Imate Kiri Jovana. Zašto je interesantno? Zato što svi oni koji su bili lekari za to vreme, koliko god je medicina došla do nekog stupnja, to vreme, bili su. Kad bi izlečili čoveka, oni bi rekli imenem Gospodnjim, Bog ih isceli. Nisu rekli, bio si kod mene, ja sam ti pomogao, ja sam najvažniji. Ne. Imate dosta u knjigama, ja lečim, a Bog isceli. Znači, nekako su... Kako to da objasnimo? A upravo ovo, što sad objašnjam. Oni su mislili, smatrali su da ne počinje i ne završava se sve od njih. I njihovim znanjem. I upotrebom medikamenata. Znate koliko u medicini imate slučajeva da su lekari sve uradili što su mogli i da je čovjek bio izlečen. A ne mogu da objasne kako. Oni su uradili sve što su mogli, ali nisu uspeli. Zašto? Normalno, znaju, ali medicina je došla dotle. Ali se nešto desilo, pa se čovjek izlečio. Samo tu treba biti pošten. Ti ljudi, veliki naučnici, pa lekari kroz istoriju, koji su bili verujući, oni su toga bili svesni. Oni sebe nisu uzdizali u neke visine
da misle da su se približili Bogu, nego nisu bili gordi, nego su bili praktično bogobojažljivi. Nikola Tesla bio verujući. Šta kažete? Nikola Tesla? Jeste, ali Tesla... A da kažu da nije? A vi ste... Ja sad čitam jednu predivnu knjigu mog prijatelja, možda jedna od najljepših knjiga o Tesli ikada napisanih, oca Olivera Subotića, koji je napisao, zašto kažem? Zato što Tesli opisivali su ga na razne načine, a on je stavio pod naslov duhovni lik. On je njega pratio sve vreme kako razmišlja po pitanju Boga, filosofa, i Tesla išao gore-dole. Sad ne bih previše, ali imao je sinusoide. Nekad je padao, odlazio u neke, što je ličilo na jeretička i sektaška učenja, pa kad je problem, vraćao se. Međutim, interesantno da je kod njega ceo život imao je kao neku lampicu iznad sebe Svetog Nikolu. Stalno se vraćao njemu, interesantno. A on ne bi trebao da pada jer je bio sin pravoslavnog sveštenika i majke koja po lozi, svi su sveštenici, čak i ujak mitropolit bio. Znači, on prvi ne bi trebao da pada, ali vidite kako je i on malo ušao u gordosti neke, ali kad god je mogao, kad je bio stvarno izdan od tog zapada, od tih ljudi koji su finansirali njegove projekte, pa su prestajali, pa je on stalno upadao, nekako je pokušavao da se vraća. Negde i Vinaver piše o njemu, pošto se družio s golubovima, a golub je malo metafora, simbolika Duha Svetog. Objasnit ću kako. On je do kraja života ostao veran, pa je Vinaver to pisao da je Tesla kroz tu pokazivao svoju duhovnost, druži se s golubovima. Jer znamo kad je bogojavljenje, znate, praznik čuveni, krstodom bogojavljenja Sveti Jovan, predstavljaju 3 dana, u stvari jedan praznik, krštenje Gospoda Isusa Hrista na reci Jordanu. I tad se desilo čudo, prvi put u istoriji sveta su se 3 lica Svete Trojice, Bog, Otac, Sin i Duh Sveti, pojavila na jednom mestu. Čuo se glas: Gospodnji, ovo je Sin moj koji je po moje volji, Hristos koji je Sin Božji koga krsti Sveti Jovan, i golub taj, zato pričam priču, golub koji mu sleće na rame u vidu goluba. Duh Sveti siđe Hristu na rame. Zato kažem, simbolika, Tesla je ostao veran golubovima, sad dalje Vinaver bio u pravu, ali interesantna priča. Interesantno. Za vas i Nikola Malović, koji je recenzent vaše knjige Poezija žitija svetih, rekao da ste uljez u književnosti. Znamo, Nikola Malović je poznati pisac iz Herceg Novog. Recite mi, zbog čega je on to tako shvatio da ste uljez u književnosti, iako ste pisali poeziju, ili je to na neki metaforičan način, mislite? Upravo je Nikola. Nikolu ja mnogo volim. To je jedan predivan čovek i izvrstan pisac. I to moraju Srbi da znaju, da ima jednog Bokelja koji je zaista i čovek verujući i nacionalno čisto opredeljen i treba ga čitati. On bio je i ovde. Divan je Nikola. Uvek naučim nešto od njega. Uvek da neko rečenicu. On je pravi umetnik. On je to rekao s pravom, zato što ja nisam završio književnost, zato što meni može da izleti neki slog, ali ja kako pišem pesme malo zamišljam neku i melodičnost imam neku u glavi svojoj kada pišem taj stih. Pa zato on kaže, a ima nastavak tu, kaže i bolje da je tako, jer je on kroz tu melodiju nas uveo i ta pesma, i moja svaka pesma u rimi. I prosto, i dosta crkava i peva neke moje pesme o nekim svetiteljima, arhangelima i tako dalje. Jer kad bi bilo drugačije, kad bi mu neki, kaže lektor, iseko to ne bi ličila pesma na to što je on započeo. Tako da je on pravo. Ja ne mogu da se poredim s jednim Miodragom Pavlovićem koji je bio vrhunski naš književnik i jedan od najboljih književnih kritičara, ali je bio lekar. Ali je on takav bio književnik da njemu to ne može da se desi. Meni može, ali to on je video neku tu slatkoću u tome i on me podržao u tome i kad ne dirajte mu ni jedan slogić ako mu ispao. Tako treba, jer tako pesma cela ima kompoziciju na neki njegov način. Kako reaguju na vaše pesme? Evo sad možemo da se vratimo i na poeziju vašu. Šta biste izdvojili od, recimo sad... Možete i vi šta vam, jer svaki dan imam, stvarno sve jedno mi je. Pa hoćemo za subotu ili kako, za petak? Pa evo, Veliki petak mogu i na pamet, ajde, to znam. Veliki petak znaj, ne može biti nikako kraj, jer veliki tužni petak samo je put u novi početak. Velika subota, jeca i jad, sin čoveči krenuo u ad.
pokida lance, sve se menja, smrti nema, ima vaskrsenja. Znači, vezao sam Veliki petak i subotu. A možda sam ovo mogao da vam pročitam iz razloga blagovesti, približavaju se blagovesti, 7. april, zato što vidite ovu naslovnu stranu knjige, Korice. Ja sam izabrao fresku blagovesti, gde Sveti Arhangel Gavrilo se obraća Djevi Mariji da će roditi sina Božijeg, Bogomladenca, Bogočoveka, i on to njoj objašnjava, ajde da kažem novi datum, 7. aprila, jer je 13 dana iza, 25. je mart, ali dobro, nek bude 7. april. Kako je on objavio njoj te vesti, odnosno Sveti Arhangel Gavrilo, da će začeti od Duha Svetoga, da budem precizan, 9 meseci iza toga, 7. januara se rađa Hristos. Sveti oci smatraju da je ta radosna vest, blaga vest, a to je Evangelijos, znači Evanđelje, blaga vest, početak Novog Zaveta. I zato sam ja ovu sliku stavio, fresku, inače iz crkve Perivlepte sa vrha Ohridskog jezera. Je ovaj prikaz, kompozicija blagovesti. I da znate, setite se kad uđete nekad u crkvu, carske dveri, one gde ne može žena da uđe, naravno pre ulaska centralno u oltar, svaka pravoslavna ima isti motiv, a to je blagovesti. Znači, uvek je nacrtano to da znate da kako Sveti Vesnik Božiji, Sveti Arhangel Gavrilo obaveštava Bogorodici da će roditi. Dakle, blagovesti. Posle prvog greha Adamovog pada, logos, znači slovo, reč, posta čovek, pojavi se nada. Milošću Božjom svetu u amanet, spasenje se javi i kroz Novi Zavet. Arhangel Gavrilo pravo iz večnosti, anđeoskim mirom objavi blagovesti. Od Duha Svetoga Djeva prečista začeće Sina, Isusa Hrista. Svekoliko ljubav samo Bog nam daje, objavom Sin Božji, Bogočovek postaje. Eto, to su blagovesti. Kako inspiraciju dobijete? Teško je pisati poeziju, a posebno poeziju svetih, poeziju hrišćanstva. 2 ćerke imam, slava Bogu, Lenu i Evu. Sad, Lena kad je krenula u 1. razred, vidi majke počele šta će koja da kupi kome. Mene to nešto malo ovako nije tangiralo, malo me nerviralo, sve slično pričaju. I ja šta nešto posebno mojoj ćerki, šta ću ja napišem njoj pesmu Lena za školu se sprema. I napišem pesmu njoj. Kada mi prijatelj, kažem što je lepa pesma, ali kaže imaš i Evu, moraš i njoj. Sad napišem i Evi, kaže ovo je još lepše. I ja još počnem tu malo neke dečje pesme da pišem, međutim bilo vrbica. Znam da treba da ih vodim popodne, ajde zvončići, bile male. I ja samo napišem Cvetna nedelja pesmu. Znate pesmu da vam kažete? Gromoglasna tišina zvončića muk, ni traga od mokrančevih rukoveti, samo pčela i bumbara čuje se zvuk, priroda mesto nas proslavlja cveti. Tužna vrba čeka decu, maslina vene. Zaboravili nas? Ko će danas da se seti, pa zajedno s zorom sutra da se krene, juče na vrbicu, danas na cveti. Otprilike tako. I kad sam to napisao i moj kum i društvo, neko kaže, daj, kaže, molim te, dosta više, imaš sajt taj, pošalji ljudima. Nek vide. Ja pošaljem 3-4 adrese, oni ljudi, šta je ovo, kaže, dajte još. Ja nemam ni jednu. Tako sam počeo. Ovako ste uspjeli da napišete. Pa sad dobro, par godina je trebalo. Kako ste uspjeli da objavite knjigu? Ste imali problem? Pa finansijski morao sam da tražim donatori, sponzore, ali i to je dokaz za mene da ima Boga. Posebno ova 3. izdanje, trebali su im velika sredstva. Pazite, ova knjiga je, što kaže Skerlić, knjiga treba bude lepa za oko, ako može i da stoji na stolu. Znači, to jeste ispalo tako. Ali, hoću da kažem, trebali su im velika sredstva i imao sam i neki tamo, kako to kažu, deadline, kad je moralo sve se uradi. I ja sam video da to nema šanse. Ali toliko pesama, toliko inspiracije. Ne, nego finansijski da se isprati. Ja sam se pomolio stvarno i rekao, Gospode, ja ovo ne mogu. Mislim, mogu, ali ne mogu. I nekako u zadnji čas su ljudi na koje uopšte nisam računao su mi pomogli.
Tu je Bog. To je. Vidite. To se dešava, da. Pa razumem da mi pomogao neko koga od početka, ali nije. Obično bude tako, da. Da, ali Gospod je rešio. Vidite kako malim stvari, nisu to male stvari, ali vidite kako se vidi da ima Boga. Ali nemoguće, ko će da mi objasni, znači, 90% ljudi su mi dali, pomogli ljudi koje ne znam, ili ne znam dobro. Ali bili ste uporni. Pa jesam, ali pazite, morao sam da se molim. Znači, vidio sam ja da tu, da je tanko, samo sebe da mogu da upregnem. Nije, vidio sam ja da će Sad biti... stižu i nagrade, je li tako? Pa dobro, slava Bogu. Nije mi to, uopšte ne razmišljam o tome, ali jeste, desilo se mi se ove godine treba dobijem 2 nagrade, ali u stvari ne, pardon, za ovu knjigu 1. Izvinjavam se. Prošle godine sam pozvan od strane Vukove zadužbine, bio sam u užem žiriju za izbor godine knjige na polju umetnosti i dakle Vukova zadužbina je proglasila mene za knjigu godine na polju umetnosti i ove godine u neku trenutku će me zvati da nagradu primim. Međutim, aj sad neću tu temu, ali ja sam i aforističar. Da, evo imamo ovdje još jednu knjigu Bez anestezije Andreja Miricki. Nekako ne mogu da povežem i aforizme, ali dobro, to je interesantno. Znate, duh vam... Ne da miraš. Ne, da, ali ja nisam tip introvertna ličnost. Znaju koji me poznaje, da znaju da volim i kafanu i druženje i dobijam inspiraciju iz takvih, znate, čitam ujutru Politiku novine i vidim nešto i baš kažem, jedan kafić gde rano žena otvara i često sam kod nje i rekao, da li znaš, rekao, 3-4 jutra po jedan aforizam imam jer dobijem inspiraciju, pročitam nešto i momentalno, jer ako to ne zapišete, zaboravit ćete, gotovo. Hoću da kažem, sada će, ako da Bog, 24. aprila, da me satiričari, da mi delim nagradu sa još nekim od kolega, Radoje Domanović za prvu knjigu aforizma. Ne za delo, nego za prvu knjigu koju sam objavio. Tako da, eto, slava Bogu, došlo je, ali stvarno nisam razmišljao o tome. A ste razmišljali šta će kritičari da kažu, šta će književnici da kažu? Da li ste imali taj problem i neki strah? Ne, nisam, zato što sam bio nadahnut. Evo da vam kažem kako to izgleda, da vam bude jasno. Ja, ako danas pokušavam da pravim pesmu, ja ne pravim pesmu o svetitelju koji će se slaviti, na primjer, za 6 meseci. Na primjer, za Svetog Luku u oktobru. Sad je april. Ne. Ako ja nemam pesmu danas, recimo 2. april kad vi i ja pričamo, za sutrašnji dan, ja danas čitam žitije tog svetitelja koji je sutra. I ja sam potpuno u tome, u toj materiji, i dok ne nađem nešto što će mi biti polazna osnova, ne prekidam. Ako to ne uspem večeras da uradim, do kasno uveče, onda rano ujutru ustajem i u 5, na primjer, ujutru to pokušam. Ali hoću da kažem, danas čitam za ono ko se slavi sutra i njemu pišem pesmu. I gotovo. I idem tako. Ali morali ste mnogo da istražujete da biste došli do toliko... Znate u kom smislu, da. Zato što... Dobro vam je pitanje. Znate u kom smislu ste u pravu? Zato što preko 90% tih svetitelja su mučeničkom smrću završili. Kad bih ja opisivao tu smrt njihovu, to što piše osnovno njima, pa oni su svi na sličan način stradali. Onda bi pesma ličila jedna na drugu. Ja moram da tražim šta je u životu tog čoveka bilo specifično za njega i da to predstavim ljudima. I zato je svaka pesma različita. Moram da nađem. Ko je, evo, na vas ostaje najveći utisak? Ima ih mnogo, ali koga biste izdvojili? Da vam kažem, ja ću vam sad ispričati priču jednu neobičnu, jednom svetitelju, za koga niko ne zna skoro, ali zašto ću o njemu? Zato što ja kad sam prvo izdanje imalo 80 pesama, drugo 160. Ja drugo kad sam završio izdanje, rekao sam sebi, čekaj, idi kreni još pola i završio si celu godinu. Međutim, ja sam već sa drugim izdanjem rekao sebi, ja sam opisao sve velike. A ostaje mi do kraja da opišem još nekoga. I šta sam onda uradio? Postoje 2 dela na koje sam se ja oslonio. Jedno je, oba dela su veličanstvena. Ohridski prolog Svetog vladike Nikolaja Velimirovića, koji je mnogo lepše od mene i sadržajnije pisao o danima svakog dana, plus je imao neku pesmicu. I isto delo Neprevaziđeno Svetog Ave Justina Popovića Ćelijskog, gde on preveo 12 knjiga žitija svetih sa grčkog. To su 2 stvarno dela od velikog značaja za srpski narod. Sad, zašto vam to pričam? Zato što sam ja se sad potrudio do kraja
da gledao sam koga je vladika Nikolaj opisivao, pa da se ja ne bi preklapao s njim svaki put. Ja, pošto dan ima 2, 3, nekad i više svetitelja, ja opišem onog drugog koga nije vladika Nikolaj. Razumete? Da budemo negde dopunjeni. E sad, zašto vam to pričam? Ja ću vam ispričati jednu priču kako je relativan ovaj život i ono čemu mi težimo. Zašto? Priča se desila 1841. godine u manastiru Vatoped na Svetoj gori. To je grčki manastir, a inače kad je Sveti Sava pobegao, po znacima navoda, dobro, jeste, kad je kao princ Rasko pobegao na Svetu goru, on je prvo bio u manastiru Vatoped, jer nije normalno, kasnije on sa ocem svojim zidao Hilandar. Nego hoću da vam kažem, radnja je vezana za taj Vatoped. Kosturnica je obično u svakom manastiru mesto gde stoje mošti lobanje, odnosno od monaha koji su tu nekada bili, preminuli, čuva se svaki lobanja ili tako dalje. Dobro. I ti monasi su rešili da renoviraju kosturnicu svoju, to mesto gde počivaju njihova braća u vekove. I kako su došli neki majstori? Šta su oni radili? Izgleda to bilo kaotično stanje te kosturnice, zato su oni to htjeli da priurede. Da jedan majstor samo urliknuo, kaže šta je ovo? A čovek je umro, pokojio se, klečao je, ikonu Bogorodice imao na grudima, molio se i u takvom stavu su mu neraspadnute mošti. Ne znaju kad je umro, ne znaju kako se zvao, ne znaju ništa. Dođeše monasi, svi vide čovek kao svet. Prosto, kako neraspadnuto telo, ne znamo ni kad je umro. Možda pre 100 godina, možda 50 godina, 30 godina. Uglavnom, imate celu čoveka. Šta će? A u tom momentu je jedan od njihovih monaka bio smrtno bolestan. Tamo se opisuje kao vodena bolest. Sad ja sam kao lekar, da li je to srce, nije važno. I kad su oni čuli za tog čoveka, oni su došli da vide i on je tražio taj monah da bude pored njega, da se moli da ga on isceli. I on ga isceli. I šta se desi? Zašto vam pričam tu priču? Ne znaju da li je bio monah, da li je bio kuvar, da li je bio turista. Uglavnom daju mu ime Evdokim posle smrti. Znači, Bog je projavio čoveka posle života našeg, da je svet. A ništa nismo znali. Dobio ime posle smrti. Vidite kako, koja su merila Božija, koje su naše. Da li ću ja da budem viđen negde ili... Pa šta mislite taj čovjek, kakav je bio? Niko ne zna za njega. A vidite kako je Bog projavio tek posle smrti. Neverovatno. Imam čak i o njemu pesmu. Eto, to sam htio da kažem. Ovom pričom ćemo završiti emisiju. Hvala vam na gostovanju. Meni je bilo izuzetno zanimljivo i lepo da čujem sve. Nadam se i našim gledalcima i ja se nadam da će biti još pesama, da ćemo ih ovde predstaviti. Hvala i vama i da svi zajedno u radosti dočekamo vaskrsenje Hristovo ovih dana koje sledi. Hvala još jednom. Hvala i vama, poštovani gledalci. Ostanite dalje uz program televizije Kopernikus. Prijatno večer.